Prema poslednjem preseku u Srbiji za 24 časa od posledice COVID-19 nažalost preminulo 14 osoba. Potvrđeno je 2956 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Što se tiče broja novoobolelih, broja hospitalizovanih, testiranih i dalje uopšte nije bezazlen i u Vranju. Tim povodom smo pozvali direktorku zdravstvenog centra, doktorku Ljiljanu Antić, da bude naša gošća ovog jutra. Doktorka, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Uvek mi je veliko zadovoljstvo da dođem kod vas. Takođe je i meni zadovoljstvo da vas uvek ugostim. Nekako 24 sata mislim da radite, da vam je dan kratak, a opet ste nam uvek nasmijani, uvek dođete raspoloženi. Pa ovako, to je genetika, moram da kažem, zahvaljujući svojoj genetici, ali gledam uvek pozitivno i pored povećanja ovih brojki, nadam se, uvek gledam ispred i nadam se da će za neko vreme taj broj zaista pasti, jer znamo da su bili, da je bio praznik, da je bio vikend spojen sa praznikom, veliki broj naših sugrađana je zimovalo, išlo za praznik negde, odmaralo se. Treba razumeti i te ljude, jer mi godinu dana smo zaista u nekoj vanrednoj prvoj, u vanrednoj nekoj situaciji. Tako da postoji želja i svi oni misle da se neće zaraziti, nažalost veliki broj zaražavanja je sa tih mesta, ali razmišljam pozitivno u onom smislu da će se veliki broj Vranjanaca prokužiti i zajedno sa ovom vakcinom mislim da ćemo uspeti na kraju da pobedimo COVID-19. Ali bi ipak zamolila da ljudi ne shvate sada, ajde, da krenemo i da se ne opustimo. Nikako ne sme da treba da bude opuštanja, jer zadnji neki događaji koji su se desili u našoj bolnici, koji se dešavaju u celoj Srbiji, je da pokazuje da je ovaj virus nepredvidiv, vezano za godine, vezano za to da li je neko, da li ima pridružene bolesti. Često imamo pacijente koji nas iznenade i koji su mlađi i gde se COVID infekcija tragično, nažalost, završi. Tako u sve preduzete mere, tako da bi zaista zamolila sve naše sugrađane da povedu računa i da se pridržavaju svih preventivnih mera. To je ono u stvari i najbitnije, znači da se pridržavamo svih mera i naravno da se vakcinišemo kako bi stvorili taj kolektivni da se najzad opustimo. Tako je, a drugo, ide nam i lepo vreme i to nam omogućava da budemo na vazduhu u prirodi, da ne moramo da budemo u grupama, možemo da budemo sa svojom porodicom. I to nam, to će psihički u stvari relaksirati naše sugrađane, uopšte naš narod, jer ide nam lepo vreme i pa će sve biti drugačije. Slažem se. E sada, da se vratimo na brojke, prosto moramo da pratimo i broj obolelih i broj hospitalizovanih. To je nešto što nam govori kako da se ponašamo na kraju krajeva. Pa unazad godinu dana to tako počinjemo svaki naš radni dan i vi i mnogi u Srbiji sa tim podacima koje dobijemo iz naših COVID bolnica. I ja moram da kažem da se povećava broj pregleda u našoj COVID ambulanti u ATD-u. Juče je bilo ukupno 319 pregleda. Dobro, ta brojka govori o tome da i veliki broj ljudi dolazi zbog zaključenja bolovanja jer je kraj meseca. Međutim, ova druga brojka, 135 prvih pregleda, govori o tome da je veliko zaražavanje, a to pokazuju i naši testovi, jer veliki broj, preko 80% naših testova u ATD-u su pozitivni. I to je baš ogromna brojka. I ono što moram da kažem, to je veći broj mlađih ljudi, radno angažovanih, porodičnih zaražavanja i sve veći broj imamo dece, i to i školske i predškolske dece. Na sreću to nisu sa teškim simptomima, to su deca koja ne moraju da se hospitalizuju, ali šire infekciju u svojoj porodici. Tako da je juče bilo preko 50 pregleda u našoj COVID pedijatrijskoj ambulanti, 54 prva pregleda, znači to je cifra koja je isto velika i koja je prvi put u ovom trećem talasu, jer mogu da kažem da se ovaj talas uopšte nije završio. Nije.
ovaj talas nam baš dugo traje, baš je ozbiljan i ono što smo onako se nadali, mada naši epidemiolozi i naš republički krizni štab nije govorio o tome da će doći do pada, stalno i tačno se mislilo i povezivalo sa ovim praznikom i zimovanjem da će se povećati broj pacijenata, ali mi smo negde u našim glavama imali da će ta brojka, da je talas do dugo traje i da bi trebalo da se smanji taj broj naših pacijenata. I u našoj COVID bolnici je veliki broj i ta brojka je najveća od 1. januara, to je 140 hospitalizovanih pacijenata. Mi imamo još 20 slobodna mesta, tako da se i to, naravno, imamo spremnu bolnicu u slučaju povećanja. To je naše infektivno i grudno odelenje koje je ostalo, ostavili smo prazno, tamo se radi vakcinacija, ali u slučaju povećanja broja pacijenata, ono je sa 35 kreveta, mi ćemo uspeti da hospitalizujemo, nećemo dozvoliti i nikada nismo dozvolili da neko ko treba da bude hospitalizovan ostane van naše bolnice. Tako da je juče bilo 18 prijema, a samo 9 otpusta. To su sve brojke i te brojke su od 15. januara su onako veće. Obično je broj otpusta manji od broja prijema i povećava nam se od 15. januara nam se poveća broj hospitalizovanih pacijenata. Mogu da kažem, opet ima tu i dosta starih pacijenata i nažalost veliki broj tih starih pacijenata koji imaju 75-80 godina i koji imaju pridružene bolesti je, nažalost, često se to tragično završi, ali sve veći broj tih mladih ljudi sa potrebom da budu na kiseoniku. Znači, ponovo upozorenje, molim vas, vodite računa i pokušajte da te svoje, ako u porodici ima pozitivnih članova, da ih izolujete i da na taj način sprečite širenje infekcije u samoj porodici. Da, prosto brojke pokazuju, kao što ste rekli, ne samo u Vranjevu i Pčinjskom okrugu, nego u celoj Srbiji, da moramo malo više da povedemo računa. Malo smo se i opustili. Da li je to što traje? Pa sve predugo traje. Predugo traje, da. Ali evo sutra krizni štab na nivou Republike zaseda, pa će biti opet odlučivanja. Da li će biti skraćivanje radnog vremena? Šta će se dešavati? Pa koliko sam ja informisana u medijima, priča se o tome. Predlog je da se skrati radno vreme ugostiteljskih objekata i da možda škola pređe na online jer je sve veći broj dece. To zavisi od toga kako i u drugim gradovima, ali mislim da se generalno, jer mi imamo i svake nedelje sastanke u ministarstvu, ja popričam i sa svojim kolegama, direktorima, i povećalo se zaražavanje naše dece, tako da to dodatno komplikuje stvari jer oni šire infekciju dalje, imaju velike kontakte i međusobne i kontakte sa starijim članovima porodice i onda to zaista dolazi do zaražavanja. I moram da kažem da mi radimo neprestano od proglašenja vanredne situacije od 15. marta prošle godine, zaista sve pohvale za naše ljude koji su u COVID sistemu, ali ne treba, naravno, mislim i na medicinsko osoblje i na nemedicinsko, mi zaista nemamo problema oko organizovanja rada u COVID sistemu, zato što stalno imamo ljude koji žele da rade, koji su navikli da rade, koji se ne boje te virusne infekcije, jednostavno mi smo se školovali da lečimo bolesne ljude, da pomažemo ljudima. Nemamo probleme, ali bi pohvalila i one druge u ne-COVID sistemu, zato što sada više i stalno pričamo o tome, nema odvajanja COVID i ne-COVID, recimo, ali mi je drago da se prati, recimo, ja sam dobila informaciju da jedna naša sestra od koordinatorke Stefan iz ATD-a, da naša jedna sestra je i njen muž pozitivan i ona je imala informaciju da je njena majka u internom odelenju hospitalizovana. I naravno, ja sam odmah, to je bilo kasno uveče, pozvala sestru koja testira, sestru Majdu, ona je to odmah naravno shvatila ozbiljno i zaista je ta žena bila pozitivna
i nju smo preveli u COVID sistem, odnosno u COVID bolnicu. Hoću da kažem, svi su vrlo bilo preduzimljivi, imamo odličnu koordinaciju, ljudi prosto, ali opet bih zamolila naše sugrađane da razmišljaju o tim ljudima koji su neprestano u tim crvenim zonama i u toj crvenoj zoni i koji zaista neprestano rade, koji su umorni od svega ovoga i da malo, malo i da naravno prihvate ove vakcine koje nam stižu kao najznačajnije. Mi bez vakcina zaista ne bi mogli ništa da uradimo. Znači, vakcinisanje treba da bude što masovnije i vidim da je odaziv naših sugrađana zaista veliki. Ali ja bih prvo pomenula koliko mi to zaista radimo, samo bih rekla ova podatke koliko je bilo ukupno pregleda do sada. Da, vraćamo se i hoću ja nešto posle da kažem. Isto za COVID, da. Tu je ukupan broj pregleda u našem zdravstvenom centru vezano za COVID pacijente 65.343, od toga u ATD-u 40.040, ovo su jutrašnji podaci, a u bolnici 25.000, to je u COVID bolnici, u prijemnoj ambulanti je 303 pregleda. Znači, veliki, veliki broj pregleda, a ukupan broj hospitalizovanih bolesnika je 2600. Znači, radi se punom parom, mi isto radimo testiranja, ukupan broj PCR testova koji je uradio zdravstveni centar je 8821, a ukupan broj antigenih testova je 12.523. Ovi antigeni testovi nam zaista su nam mnogo značajni, zato što za kratko vreme, 5 do 15 minuta, recimo moj test, znam u decembru kad sam dobila temperaturu, za 5 minuta je bio poziv. Tako da zaista su, ne možemo da kažemo za 15, nego zaista su jako brzi i na taj način smo mi u stvari ubrzali, mada nam i PCR testovi stižu za jedan dan, retko kad za kasne dođu drugog dana. Tako da zaista ovi antigeni testovi nam omogućavaju da mi brzo dijagnostikujemo COVID pacijenta. To nam je mnogo značajno i za ne-COVID bolnicu, jer te naše sestre koje testiraju, Majda i Vesna, one su zaista, bih ih pohvalila kao i sve druge, ali ovom prilikom bi njih izdvojila, da one neprestano od marta meseca bez dana odmora su neprestano u crvenoj zoni i neprestano testiraju u našoj COVID bolnici. Angažovane su i noću u slučaju da bude prijem koji je sumnjiv na COVID. Znači, imaju pripravnost, dođu noću, testiraju, znači, velika pohvala i za te dve naše sestre. E sad ja moram nešto da kažem, s obzirom da sam i ja imala, ja sam preležala taj COVID, imala sam do odrednih tačaka sa ATD-om gore, sa ambulantom u ATD-u, ja moram da pohvalim sve te mlade ljude i sve ostale koji rade gore, s obzirom da, kao što kažete, sve to traje od 5 do 10, ajde kažemo 15 minuta, ko ima potrebu za snimanjem pluća. 5 minuta antigenski test, 5 minuta analiza krvi i 5 minuta pregled kod lekara. Znači, zaista su ažurni i ono što, doktorka, moram da kažem, osmeh na licu tih ljudi koji rade i po 24 sata je neprocenjiv. Jeste, svi su oni u svojim skafanderima, bezimeni, tako da kažem. Ali kad vam priđu, ali taj pristup. Pristup svih tih ljudi zaista je odličan. Meni je mnogo drago, vi znate da je zdravstveni centar prvo dobio nagradu od strane lokalne samouprave grada Vranja, nagradu 31. januar, koja nam je zaista dala dodatni vetar u leđa. Zaista smo se svi lepo osjećali. Zaista meni je to bila jedna od najvećih, najsvečanijih i najlepših dana u mom životu, zaista ta nagrada mog rada za zdravstveni centar. Ja sam samo primila kao predstavnik zdravstvenog centra, a ona pripada svim zaposlenima u zdravstvenom centru. I druga nagrada koja je usledila vrlo brzo za našu doktoricu, koordinatora Stefanu u COVID ambulanti, Sretenska nagrada, značka koju je dodelio predsednik, sve je to bilo
toliko ja i sada osetim neko uzbuđenje kad pričam o tome zašto je ta doktorka odabrana, zato što je neprestano u COVID sistemu, crveno, ima mnogo ljudi, ima starijih doktora, ali ona je u stvari baš izazvala pažnju zato što je odabrana kao mlada. Zašto sam je odabrala? Zato što je zdravstveni centar dugo bio u nekoj crvenoj zoni po radu, po zapošljavanju, po podeli specijalizacija. Sada mogu da kažem da smo kao jedan Titanik izašli, ja često pričam o tome, zaista, možda nisam rekla kod vas, ali u razgovoru sa ljudima, sa zaposlenima, sa svojim prijateljima, rođacima, poznanicima pričam, to je Titanik koji izašao iz mora. Zaista ne želim da se nešto hvalim sad, da ne misle neko da je ovo hvalisanje, nego zaista je sve krenulo. I zapošljavanje, i podela specijalizacija, podelili smo 21 specijalizaciju posle one 23 koje smo dali, znači od 3. augusta 2018. godine ovo će biti 44 specijalizacija. Zašto? Zato što je zdravstveni centar zaista ima veliki broj starijih specijalista. Za 5 godina nam 63 specijaliste nam idu u penziju, tako da zaista je to veliko. Onda zapošljavanje, 80 ljudi zapošljeno u stalni radni odnos i to. I sad je Stefana bila kao neki oličenje tih mladih ljudi, to je ona lepo rekla, ovo je nagrada za zdravstveni centar i zaista, ali ja sam htela da pokažem da zdravstveni centar u stvari ima budućnost za zdravstveni centar, da su to mladi ljudi koji su se zaposlili i koji će u stvari raditi na najbolji način svoj posao, koji već u COVID sistemu pokazuju koliko su važni i koliko su i uče i imaju volju i imaju volju, požrtvovani su, dobri su, jaki su i u znanju i u radu, tako da zaista uče od starih kolega i to ona je samo simbol neke budućnosti zdravstvenog centra. Svi oni zaslužuju koji su u COVID sistemu i teško je izdvojiti bilo koga i ona je baš bila interesantna zbog toga što je bila mlada. I naravno dobila je pohvalu i ta COVID ambulanta, prilazili su joj na toj svečanosti i pitali za tu našu COVID ambulantu koja se zaista pokazala kao odlično rešenje, onaj prostor koji je izdvojen iz zdravstvenog centra i gde se sve na istom mestu radi, znači i pregledi lekara i laboratorijske analize i radiološki pregledi i testiranja. Zaista je to svima retko gde u Srbiji ima tako na jednom mestu da se sve radi i to je, opet ponavljam, jedan prelepi prostor, meni ona ATT i ona priroda u kojoj se nalazi ta naša COVID ambulanta je zaista lepa, zimi je bilo teže, evo sad je lepo vreme, pacijenti će moći da čekaju i u dvorištu, napolju, stavili smo klupe. Ali se iskreno nadam da ih neće biti toliko mnogo da mogu da čekaju, da moraju da čekaju. Pa znate kako, svi se nadamo, zato što eto, vakcinacija je u toku, to je ono najbitnije, kao što ste rekli vi lekari, potrebno je da se bar 80% nas vakciniše, neki koji su preležali, neki se vakcinisali i mi posle da budemo lepo mirni i da se opustimo. Da, pa Vranjanci su već pokazali da pokazali interesovanje, tako da imamo ukupan broj je 8.975 vakcinisanih, tu je i prva i druga doza, znači ukupan broj naših građana, a mnogi su već, negde oko 6.000 su već dobili drugu dozu. Ja bih zaista uvek pomenem našu državu i našeg predsednika, ali prosto bez njega ništa ne bi moglo da, ne bi bilo ovako, bilo bi mnogo drugačije. Pratimo svi, imamo i četvrtu dozu. Vranje je već dobilo danas novu vakcinu, četvrtu vakcinu. Znamo da u regionu niko nema AstraZeneca. Mi imamo, znači da cela Srbija ima AstraZeneca vakcinu, četvrtu vakcinu i zaista time može da se pohvalimo. Jedini u regionu, drugi u Evropi, ako se to nije promenilo od nedelje, ali drugi u Evropi, imamo 4 vakcine. Ono je malo
ali zaista imamo švedski 100 vakcina. Ako neko ima, ali zaista je tako, imamo 4, znači odgovorna država, predsednik koji se maksimalno trudi da zaista učini najbolje za svoju državu i narod i mi zaista idemo napred. Moram da pomenem i zapošljavanje od strane lokalne samouprave, jer je naš gradonačelnik izdvojio novac za zapošljavanje i zaista to traje već nekoliko godina. To je velika suma novca, sa tim novcem bi on mogao da završi neke, sigurno neke druge investicije, recimo ulice da popravili nešto, ali on shvata značaj ovog trenutka, a trenutak je zaista značajan za zapošljavanje zdravstvenih radnika, koji nam zaista i bez kojih mi zaista bi teško organizovali. Morali bi ovaj ne-COVID sistem, koji je zaista isto značajan, imamo veliki broj hroničkih pacijenata koji ne bi mogli da budu sagledani, da nemamo ove ljude koji nam popunjavaju rad, kako, jer to su, oni mogu da rade samo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, pa ih imamo u našoj COVID ambulanti, imamo ih u našem domu zdravlja, tako da to nam je isto mnogo značajno. Organizacija u radu je zaista najbitnija da bi sve funkcionisalo kako treba. Što se tiče vakcinacije, takođe vi ste punktove organizovali. Pa mogu da kažem da smo zaista, moram da pohvalim i upravnika bolnice i upravnicu koja zaista se trude maksimalno, kao i glavne sestre, naše tehničare koji se zaista maksimalno trude da ta vakcinacija ide. Znamo da je vakcinacija išla i u toku praznika, da ide vikendom. Povećali smo rad vakcinacije do 20 sati jer postoje potrebe da, jer često tu imamo na 5 minuta zakazivanje, međutim često postoji potreba zbog tih starih pacijenata koji imaju i pridružene bolesti, gde treba lekar da pogleda ozbiljno dokumentaciju tog pacijenta, zaista se nekad taj, pa bi morala taj pregled produži, pa bi molila sve naše građane da se naoružaju strpljenjem, jer nije do tih ljudi koji rade taj posao. Zaista postoji razlika između građana koji se vakcinišu. Imamo zdrave ljude koji brže prođu te preglede. Tako da samo za jedno razumevanje, za jedno strpljenje i važno je da ovaj posao završimo što bolje možemo, u što kraćem roku, a zaista se svi u državi trude, imamo vakcine, radimo taj posao najbolje što možemo, jer jedino iz ove teške situacije može u stvari vakcinacija koja se pokazala u toku vekova da je spašavala čovečanstvo, znači moramo da verujemo našim stručnjacima koji preporučuju, ona je prošla i našu agenciju, znamo da su te vakcine dobre, naši ljudi mogu da biraju vakcinu, tako da mislim da će to sve biti dobro. Pa to je kao što se objašnjava malom detetu kad treba da primi onu redovnu vakcinu. Znači, prosto je bilo nekada tih bolesti protiv kojih se deca sada vakcinišu, tako i sa koronom. Da bi se stekao imunitet, da virus posle nema gde da bude, onda će da ode, pa ćemo i na duže staze da budemo zaštićeni. I onda će verovatno COVID, nadamo se, biti kao sezonski grip, pa će poneko da oboleva, ali neće obolevati sa težom kliničkom slikom, nego će to biti bolest koja se leči uvek u 100% slučajeva i tako ćemo biti mirniji, moći ćemo da nastavimo, da živimo normalno. Tako je, slažem se. Ja ne mogu da ne spomenem i onu takođe lepu stvar koju vi radite, a to je rekonstrukcija bolnice. Prosto radovi uveliko traju, nekako ni ova zima nije zaustavila pojedine radove. Pa mogu da kažem, to je u stvari, ja mislim da se nikad u našoj državi tako nije mislilo o zdravstvenom sistemu. Znamo koliko su ranije trajale te rekonstrukcije, zidanja bolnice, vidimo da opet je zdravstveni sistem još pre ovaj COVID-a, nije COVID doprineo da i naša država promeni razmišljanje o zdravstvenom, već pre COVID-a su počele bolnice da se završavaju, da se grade nove bolnice, pa tako i naša bolnica ušla preko Kancelarije za javne ulaganje, investitor je grad Vranje, ušla je u
u taj rekonstruktivni plan, ako mogu tako da kažem, i ta rekonstrukcija je započela 8. oktobra. Tu se radi punom parom, mislim da su građani obavešteni, svi su se navikli već gde je laboratorija, gde su kabineti internog odeljenja, specijalistička ambulanta u domu zdravlja. Dobro, vi ste to lepo i stavili. Nekako smo lepo to sve organizovali, zadovoljni su i naši zaposleni tom organizacijom i naši pacijenti, a ono što mogu da kažem zaposlenima, sve je to privremeno. Oni moraju da shvate da onaj zaista da će to ličiti na novi hiruški blok, bolnica će izgledati s polja isto kao naš novi hiruški blok. Znači izvođači radova žele da ubrzaju znači radove, pa ćemo, evo ja posle ovog gostovanja kod vas idem da se konačno dogovorimo za onu lamelu gde su ortopedija, oftalmologija, urologija, onda imamo onaj deo u PTO u starom gde su naše hiruška naša ambulanta, gde je deo transfuzije, tako da ćemo ortopedsku, to smo se već sve dogovorili, preselit ćemo u druge delove, nešto u novi hiruški blok, nešto na delu ginekologije prvog sprata, tako da smo, evo, definitivno danas, jer mi u stvari izvođači radova traže da krenu brže, znači i da tako da ćemo znači za 6 meseci do kraja godine mi ćemo imati uselit ćemo se u te nove delove bolnice, odnosno delove bolnice koji su se rekonstruisali, imamo i izgradnju dela bolnice iznad tog dela koji se rekonstruiše, tako da zaista svi treba da budemo srećni, jer za 730 dana mi treba da dobijemo, će biti završetak radova, tako da će svi zaposleni moći da rade u novim, lepšim uslovima, a da se naši pacijenti, isto i za naše, što je najvažnije, da se naši pacijenti leče u boljim uslovima, dobit ćemo i nove aparate, tako da delimo specijalizacije, zapošljavamo ljude, tako da se nadam da će sve to zajedno doprineti zaista povećanju ugleda zdravstvenog centra. Što se tiče, eto, spomenuli ste aparate, ja opet ne mogu da se ne dodirnem iz toga. Poslednje ono što je stiglo, što smo propratili i mi, naravno, mi pratimo sve ono što vi radite, jeste novi EG aparat na odeljenju neurologije. Tako da nekako, i što se tiče te aparature, ste zatvorili, je li tako? Da, mi imamo, svi aparati su, to je bio problem sa tim EEG aparatom, međutim i to bi došlo ranije da nije došlo do ovog COVID-a, ali evo dobili smo i novi aparat ultrazvuk za COVID bolnicu, odnosno to smo usmerili prema internom odelenju, prema kardiologiji, jer je veliki problem sa COVID pacijentima vezano za zdravstveno stanje, jer svi oni imaju srčane probleme, povećao se broj tih pacijenata daleko više, imali smo stari aparat, sad smo dobili od našeg ministarstva novi aparat, uskoro nam stiže, skener nam je naravno u funkciji, stiže nam novi skener koji će biti zaista, pa će raditi i stari i novi sa većim mogućnostima, moderniji, bolji, 36 slajsni za razliku od ovo koje je 16 slajsni, tako da ćemo zaista našim građanima omogućiti zaista daleko bolju zdravstvenu zaštitu, ali nikada aparati nisu dovoljni bez kadra, znači ovi ljudi koji idu na specijalizaciji, uspeli smo da u zadnjem trenutku bit će problema recimo na ortopediji, nemamo vremena da taj kadar, da ti ljudi završe svoje specijalizacije, tu će biti nekih problema, ali sve druge službe uspećemo da nekako u zadnjem trenutku da izbalansiramo taj odlazak lekara u penziju i završetak specijalizacija naših lekara, tako da sve u svemu mnogo je posla, ali radimo u zdravstvenom centru zaista sve su kontinuitetu završava. U kontinuitetu radimo, dobro organizovani,
nadam se da će sve do kraja biti kako treba. E, dobro, doktor, kad spomenuli ste COVID pacijente, sad ja vas, vi vodite zdravstvenu ustanovu, ceo zdravstveni centar, što uopšte nije mala stvar, to je ogromna obaveza i odgovornost, ali pored toga radite i svoj redovni lekarski posao. Da li se javljaju pacijenti sa posledicama od COVID-a? Javljaju se svakodnevno, povećao se broj pacijenata koji posle preležanog COVID-a traže pomoć, tako da kažem, javljaju se na pregled, ima tu naročito, pomenula sam da se ljudi javljaju sa tim srčanim tegobama, došlo je do komplikacije ljudi koji su imali neke lakše oblike tih hroničkih pacijenata, tu se zaista mnogo toga promenilo, mnoge stvari ćemo tek vreme će pokazati koliko je uticao taj COVID i na druge naše sisteme, jer znamo da je COVID jedna sistemska bolest koja kod pacijenata izaziva različite kliničke slike, a može da napadne sve organe. Naravno, najčešći su respiratorni sistem i drugi sistem je kardiovaskularni, koji najčešće napada, inače može da napadne sve sisteme, tako da se povećao broj tih pacijenata i mi pokušavamo zaista da odgovorimo na te zahteve. I ono što ja primećujem, i meni se javljaju u danima kad radim sa pacijentima zaista veliki broj pacijenata koji imaju te tegobe, naročito pacijenti, kažem, sa tim poremećajima, sa stenokardičnim bolovima ili pacijenti sa neregulisanim pritiscima. Znači, to je zaista najčešće, i sa respiratornim tegobama, pacijenti kojima posle COVID infekcije su potrebne pumpice da bi mogli, tako da kažem, normalno da dišu i da funkcionišu. Dakle, nema prepuštanja slučaja sebi. Sve je vrlo ozbiljno, zaista. Jeste. Još jedan razlog da razmišljamo ozbiljnije o svemu tome, da se ne opuštamo i prosto da vas slušamo, i vas i ostali iz kriznog štaba koji savjetuju i distancu i sve ostalo što ste propisali od samog početka ove pandemije. Tako je, Tamara, ja se nadam da ćemo zajedno sa tim preventivnim merama, sa vakcinacijom, sa pravilnim lečenjem ovim po protokolima koje dobijamo, zaista uspeti da se izborimo sa ovom COVID infekcijom. Čekamo sutra sednicu kriznog štaba na nivou Republike, verovatno ćete i vi odmah da se okupite, pošto prosto i naše brojke ne govore baš da je situacija u Vranju baš... Pa naš krizni štab je u kontaktu sa republičkim štabom, organizujem, gradonačelnik kao predsednik štaba organizuje te sastanke i mi se na tim sastancima dogovaramo, pošto znamo da je Vranje jedan od gradova gde ima najviše zaražavanja, onda se o daljim merama koje ćemo preduzeti i u našoj bolnici i u samom gradu, vezano za inspekcijski nadzor. Nažalost, što se tiče zaražavanja, smo u tom vrhu, što kažu da su sportski rezultati u pitanju. Ali pokušit ćemo se... E, tu smo isto u vrhu što se tiče vakcinacije. Jeste. Doktorka, hvala vam najlepše, mi ćemo vas opet zvati, možda smo ponekad malo dosadni, ali prosto nam trebaju sve te informacije kako bismo obavestili naše građane. Vi ste nam vrlo važni, ja još jednom da se zahvalim na pozivu, Tamara, jer bez vas mi ne bi mogli da ove informacije koje imamo u stvari prezentujemo našim sugrađanima. Hvala još jednom. Hvala i vama.